Možemo zajedno da otvorimo Evanđelje po Jovanu, 8. poglavlje. Proučavat ćemo jedan tekst koji i nije toliko prisutan u proučavanju, zato što je tematika izuzetno, da tako kažemo, nezgodna i vrlo često godinama unazad ovaj tekst se preskakao jer se nije znalo objasniti na adekvatan način, zato što je u 8. poglavlju zapisan jedan događaj u ženi koja je učinila preljubu i o Hristovom ponašanju prema njoj. Ali ono što ćemo mi danas govoriti, a što je mene interesovalo u ovom događaju, je trenutak obraćenja. Pošto se ja bavim misionstvom i to je na neki način moja strast, zato živim, uvijek sam se pitao koji je to trenutak kada se ljudi obrate. I koliko god ovaj naš posao bio izazovan, da ne kažem i težak, nekad u radu sa ljudima, ono za što svaki pastor živi je kada vidi da zaiskri jedno oko nekog čoveka koji je doneo odluku da se preda Bogu. I ti trenuci radosti su nemerljivi i to se ne može platiti nikakvim novcem. Ako ste ikad radili sa ljudima i ako ste ih doveli do jedne takve odluke da predaju svoj život Bogu, onda možete da zamislite o čemu ja danas pričam. To se upravo desilo i u ovom događaju i Isus Hristos je to uradio na jedan, po meni, savršen način i mislim da je ovo jako primenljivo i za savremeno doba i vreme u kome mi živimo. I celo to njegovo ponašanje i kako se on postavio prema ljudima koji su optuživali ovu ženu, kako se postavio prema samoj ženi. I tu nije bilo puno reči, ali sam njegov stav, njegov pogled i ono što se desilo iza paravana, što mi u ovom tekstu ne vidimo, je uticalo na ovu ženu i radikalno promenilo njen pravac života. Ja verujem da posle ovog događaja ova žena nije ostala ista i da je tražila Isusa Hrista da je išla za njima jer je osetila ono za čim je čeznula čitavog života. I to je upravo dobila od Hrista u ovom događaju. Ali da ja sad ne bi prepričavao ovu propoved, pošto je vreme otišlo, treba i završiti, gladni ste, mi smo dobro ručali i doručkovali u hotelu, tako da mi možemo izdržati još pola sata. Nadam se i vi. Hajde da krenemo u ovaj događaj, da napravimo jedan kontekst, da prvo vidimo šta se dešavalo pre samog ovog događaja, tako da ćemo čitati jedan deo iz 7. poglavlja. Moramo da kažemo da je bilo blizu, da je bio blizu praznik Pasha, da se Isus nalazio tada u Jerusalimu, da se pojavio u hramu, da je učio. I čim se Isus pojavio u hramu u Jerusalimu, to je izazivalo veliku pažnju. A čim je izazvalo veliku pažnju, oko njega je bilo veliko mnoštvo ljudi. Ljudi su voleli da slušaju Isusa Hrista. Voleli su da budu pored njega i da slušaju njegove učenje. I to imamo zapis u 40. i 41. stihu 7. poglavlja, gde kaže: a mnogo od naroda čuše ove reči, govorahu, ovo je zaista prorok. A drugi opet su govorili, ovo je Hristos. Ali je bilo i takvih koji su imali neko drugo mišljenje, gde kažu, zar će Hristos iz Galileje doći? Ono što je važno u ovom događaju naglasiti jeste da fariseji i književnici nisu baš voleli Isusa Hrista. 44. stih to kaže: a neki od njih su hteli da ga uhvate, ali niko nije metnuo ruke na njega. Za fariseje je svako Isusovo delovanje javno izazivalo veću mržnju kod njih. Oni su njega smatrali za konkurencijom, za nekoga koji uzima njihov posao i njihov cilj je bio da ga uhvate, da mu naprave jednu zamku, da ga uhvate i onda da ga sklone sa scene, na neki način da ga pogube. I oni su smišljali plan kako to da urade. Međutim, među njima je bio i jedan čovek koji se nije slagao sa njihovim predlogom i sa tim zaverama koje su oni kovali i onda ih je upozoravao da bi možda bilo bolje da oni malo citiraju i pretraže stari zavet i da vide kako to tamo stoji, da se ne može neko osuditi, a bez da se ispita. I onda u 50. i u 51. stihu mi imamo taj zapis, taj farisej koji je bio među njima je Nikodim, kaže i reče Nikodim, što dolazi k njemu noću, koji bijaše jedan od njih.
Eda li zakon naš sudi čoveku dokle ga najpre ne sasluša i ne dozna šta čini. I ovo je jako važno mesto zato što Nikodim ih upozorava i na neki način vraća na stari zavet, citirajući 5. Mojsijevu 17. poglavlje 6. i 8. stih, rekavši možda bi trebalo da postupimo onako po zakonu. To će biti važno jer kada bude se tražilo da se izrekne presuda ovoj ženi, onda će oni zanemarivati određene delove starog zakona. Po zakonu Mojsijevom bi trebalo prvo da se ispita, da se sasluša, kaže Nikodim, i to bi bilo fair, to bismo trebali da uradimo, da vidimo da li ima neka mrlja na njemu, a ako nema mrlja, zašto bi ga onda osudili? Međutim, Nikodimov predlog je odbačen, zavera je smišljena, zamka je napravljena. Cilj fariseja i književnika je da Hristu postave zamku i da ta zamka bude javna i da tu bude puno ljudi prisutno, jer će na takav način oni onda prosto izneti svoj plan i dokazati da Isus nije adekvatan učitelj koji se treba slediti. Hajde sada da idemo u tumačenje. Znači, 52. stih to govori da su oni odbacili Nikodima, sačitamo još 52. iz 7. poglavlja, kaže, oni govoraše mu, nije li da si ti iz Galileje, kaže, raspitaj se malo, pogledaj da nikada prorok nije iz Galileje dolazio. I tako su prosto diskreditovali i Nikodima, zapušili mu usta i razišli se svako svoje kući. 8. poglavlje počinje tako da Isusa Hrista niko nije pozvao na ručak, niko nije pozvao Hrista da kod njega bude. Isus nije imao gde da ode. Isus je onda otišao na Maslinsku goru gde je vrlo često i odlazio. Tu je prespavao, zanoćio, molio se, šta je već radio. I ujutru opet je došao u crkvu. Crkva onog vremena je bila hram. I sam narod, čim je video da se Hristos tu pojavio, odmah je došao kod njega. Isus je sedeo, kaže stih, i počeo da ih uči. Međutim, farisejima i književnicima se ovo činilo kao odlično mesto, gde će oni sada moći da predstave svoje namere. Savršena prilika. Hram je bilo idealno mesto, puno ljudi je bilo prisutno. I u jednom trenutku, kaže 3. stih, oni upadaju u hram, prekidaju Hristovo izlaganje i predstavljaju problem. Čitamo, a književnici fariseji dovedoše k njemu, 3. stih čitam, ženu koja je uhvaćena u preljubi i postavili su je na sredinu celog tog događaja. Masa se je razgrnula, Hristos je tu sedeo, doveli su ženu i bacili su je u prašinu. I onda su mu rekli, učitelju, ova žena je sad uhvaćena u preljubi. Eto, sad se to desilo, mi smo je videli, doveli i sada hoćemo da vidimo šta ćeš ti reći. Oni kažu po Mojsijevom zakonu, citiraju 3. Mojsijevu 20. poglavlje 10. stih, da treba takve da ubiju kamenjem, a Mojsije nam u zakonu zapovedi da takve kamenjem ubijamo. Zanima nas šta ti ima da kažeš o ovom događaju, šta ti veliš. Zamislite vi da se nađete u jednoj takvoj situaciji, da sad treba da presudite na neki način, da donesete sud, a nije ni malo lako doneti sud, jer iza tog suda, iza te rečenice koju vi izreknete, se nalazi već zamka koja je smišljena. Šta god da kažete, neće biti dobro. Pre nego što uđemo u Hristov odgovor, treba da postavimo pitanje da li je ova žena bila grešnica. Prvo da razjasnimo to. Da li je zaista ona zaslužila da bude ubijena? U tekstu se ova žena zove preljubočinica, što znači da je bila udata, ako je bila udata imala je zakonskog muža koga je prevarila, to jest načinila je preljubu. Preljuba je po starom zavetu jedan princip, to je greh, i ona zaslužuje smrt. Čitamo iz 5. Mojsijeve 22.22 gde kaže, ako se ko uhvati gde leži sa ženom udatom, neka se pogube oboje. Vrlo interesantno. Znači, ako se nađe neko, treba da se pogube oboje. I žena i čovek koji je ležao s njom. I pogledajte, pouka o pravnom leku. Tako će se izvaditi zlo iz Izraela. Kada ubiješ, ti se tako rešavaš zla, kaže stari zavet. Šta će Isus uraditi? Da li Isus poznaje stari zavet? Da li poznaje zapise, zakone na koje se pozivaju fariseji? Drugo pitanje, da li Isus poznaje ovu ženu? Da li zna šta je ova žena uradila? Da li će stati na stranu zakona ili će stati na stranu ove žene? Ako je zaštiti, to će značiti da ne poštuje zakon Mojsijev.
To će značiti da gazi i da podržava bezakonje. A ako podržava bezakonje, farisej će ga degradirati i reći, aha, to je vaš učitelj koji je liberal, danas ovako, sutra onako, ne poštuje ni ovo, ni ono, njega ne trebate da sledite. Znate, kada nekog hoćete da diskreditujete, samo ga proglasite za nestabilnog, da je liberal, da nije. I odmah njegov rejting pada. I on se više ne uzima ni za zdravo, ni za gotovo, da tako kažemo. Njegovo mišljenje više nema vrednosti. Ali ako kaže da se kamenuje, to je drugi izbor. Ako sad Isus kaže da, treba da postupimo po zakonu kako tamo piše, onda Hristos ulazi u jedan drugi problem. Koji je problem? Jevreji nisu imali pravo da izreknu smrtnu kaznu. Zato su Isusa Hrista vodili kod Pilata. Jevreji nisu mogli da ubiju Isusa Hrista, nego su tražili da to Pilat uradi. Jevreji nisu imali pravo da izriču smrtne presude. Ako Isus izrekne da treba da se kamenuje, ulazi u problem sa Rimljanima. Jer njihovo pravo nije bilo jevrejsko da izriču smrtne presude. Opet, ako stane na stranu ove žene, izgubit će svoj uticaj. Isus će postati liberal i jevreji će ga, zapravo farisej i književniti, totalno diskreditovati. Kako će Isus da odreaguje? Šta će Isus da uradi? Da li će stati na stranu ove žene koja je učinila očigledan greh, preljubu, ili će stati na stranu zakona i sukobiti se sa Rimljanima? Pogledajte šta kaže tekst. 8. poglavlje, 6. stih, drugi deo, čitamo, kaže, a Isus saže se dole i pisaše prstom po zemlji, ne gledajući na njih. Kako je sedeo, tako se samo skliznuo na kolena, pa onda je seo na svoje noge i počeo je da šara po zemlji. Ne reaguje. Nema reakcije. Nema odgovora. Šta god da izjavi, šta god da kaže, pogrešno će se razumeti. Pogrešno će biti protumačeno. I zato on ne govori ništa. Samo piše. Šta piše? Jeste spremni na odgovor? Ali bez kamenovanja. Ne znamo šta piše. Ali saznaćemo. Ali mora malo da bude intrigantno. Ne znamo šta piše. Možemo samo da nagađamo da je pisao ovo ili da je pisao ono. Zašto? Zato što je ovo jedino mesto u Novom Zavetu gde Bog piše prstom. Gde Isus Hristos piše prstom po zemlji. Ali nije jedino u Svetom pismu. Gde je Bog još pisao u Svetom pismu? Pisao je prstom principe na kamene ploče i u Danilo, na zidu. Mene, mene, tekel, u farsi. Znači imamo tri mesta u Svetom pismu gde Bog piše. Ono što nas zanima jeste kad je Bog pisao prstom po kamenu, kleše svoj zakon, kleše 10 zapovesti. Postoji razlika između principa i pravila. Princip je nešto što je večno i što se ne menja. Pravilo se može i prekršiti. Tako da principi su mnogo važniji od pravila. Isus piše principe tako da se ne mogu obrisati. E sad, šta je Isus, koji je takođe Bog, u Novom Zavetu pisao po prašini? Ellen White, kada govori o ovom događaju, ona kaže da Isus verovatno pisao grehe onih koji su optuživali ovu ženu. Da li je to istina? Može biti, zato što kad čitamo 9. stih, vidimo u 9. stihu da su ljudi odlazili sa lica mesta pokarani, kaže tamo, od svoje savesti. Šta može da pokara našu savest? Zamislite, mi u jednom trenutku imamo neki skupštinski čas i sada neko ustane i protiv nekoga napao je. Šta bi pokaralo njegovu savest? Kada bi iznad glave onog ko predsedava se napisali gresi tog čoveka koji su tajni, koje on čini. Jer bi to pokaralo vašu savest? Moju da. Ja bi bio manji od makovog zrna, seo bi i pogledao gde su vrata i udri napolje. Zanemeo bi u startu. Verovatno je Isus napisao grehe ovih ljudi i to je pokaralo njihovu savest. Njihovi gresi koji su bili obelodanjeni. Sada su svi imali priliku da vide njihove grehe. Ovo pisanje po prašini i pisanje po kamenu nam govori o Božjem karakteru. Zakon, principi, Bog kleše u kamenu, a grehe koje čine ljudi pišu u prašinu. Bili ste sigurno u Grčkoj na moru. Je li idu Crnogorci u Grčku na moru? Na more. Ili ne? Dobro. Ja nisam išao, ja sam dolazio kod vas.
Ali sam prošle godine odlučio da idem u Grčku. Prvi put. I svi smo bili uzbuđeni, moja deca pogotovo. I onda smo tamo pravili neke kule od peska. I imali smo problem, znate s čim? Problem je bio što je došao talas i odneo. I mi napravimo dođe talas i odnese. Mi napravimo dođe talas i odnese. Mi se onda pomeramo, ali uvijek nam voda to sruši. Kad god nešto radite u pesku ili pišete, postoji tendencija da će to biti obrisano, izbrisano, srušeno. A Bog je odlučio da grehe zapiše u pesak. Ali principe će zakovati u kamen. Nažalost, kod nas ljudi je to malo drugačije. Mi grehe klešemo u kamen, a principe zapisujemo u pesak. Grehe pišemo u kamen, a principe Božje krojimo onako kako nama odgovaraju. Thomas Fuller je rekao, greh piše istoriju nekog čoveka, a dobrota ostaje neprimećena. Kada nekog objašnjavate koji i šta je, pričate o njegovoj dobroti ili onome što je napravio. Šta je jače kada opisujete ljude? E, znaš, to je onaj, i onda objašnjavate i ne ide. Ma, kaže onaj, kad izustite, ma, kaže, znam. Greh piše istoriju o čoveku, a dobrota, kaže Fuller, se zaboravlja. Greh koji su uradili neki ljudi ili mi, nas prati, on nas obeležava i mi ga učimo kao belek, kao stigmu do kraja života. Jel se slažete s tim? Jer je bilo u Crnoj Gori da je neko dao sinu svom ime Juda. Juda Sekulić. A što nisi Juda dao, nego ovako? Pazite, zašto ne Juda? Zašto nije Juda Havran? Juda Sudarević? Zato što kad se kaže Juda, to je šta? Izdajnik. Pa uvijek bio i bit će. Sve Jude su izdajnici. Pa nećemo valjda svom sinu dati ime takvo. Bude izdajnik. Vidite kako to ime vuče neki belek u našoj bar kulturi. Ali u jevrejskoj kulturi ne. I danas imate Jude. Zašto kod njih to nije tako značajno? Kod nas je to tako značajno. Juda je izdajnik i zato ne dajemo. Ali dok Božje principe vrlo često zapisujemo u pesak, skloni smo da ih prilagođavamo kako nama odgovaraju. Ali Bog to ne radi tako. Bog radi sasvim drugačiji. On je potpuno drugačiji. On zakon piše u kamenu i ne može se promeniti. Uvek je bilo i bit će tako, a grehe piše u prašinu. Zar nije divan naš Bog? Zar nije lepo što možemo takvom Bogu da služimo? Ali vidite, ovi Jevreji, zapravo književnici, fariseji, navaljuju. Ovo je vrlo interesantno, da su bili jako nestrpljivi i htjeli su njegov odgovor. Ajde, kaže nam, imamo dobru zamku i sad očekujemo da vidimo kako ćeš se ti postaviti. Kaže, a kada ga jednako pitahu, navaljivahu, Isus je ustao. Isus se uspravio i odgovorio je rečenicu koja je bila savršena i tada i sada. Kaže, koji je među vama bez greha, neka prvi baci kamen na nju. Strašna rečenica. Šta je Isus ovom rečenicom izjavio? Isus kaže da on ne želi da bude sudija. On njih poziva da oni budu sudije. Jer kada baciš kamen, onda ti izričeš presudu. I sud je sad u njihovom dvorištu. Sad je lopta prebačena u njihov teren. Međutim, ova rečenica je za Jevreje bila jako teška. I počeli su da razmišljaju o tome. Da li su oni dostojni da izreknu presudu? Oni su jako dobro poznavali stari zavet i znali su šta znači baciti prvi kamen. Zakon kaže da svedoci greha, prvi treba da dignu ruku na nju, da je ubiju. A potom sam narod, kada bude video da su oni vidjeli to što se desilo, e onda će sam narod na njihovo svedočanstvo da baci kamen. I tako će se izvaditi slo iz Izraela, 5. Mojsijeva 17.7. Zakon naređuje da svedoci greha budu prvi bacači kamena. Oni treba da budu sudije. Ali, znate šta to znači? Ako baciš kamen, ti si svedok greha. Ako si svedok greha, treba da se ubiju oboje. A tako? A tako? Znači, i ti koji si bio svedok, jer si učestvovao u tom grehu, jer je stvar preljube. I ona.
I oni sad ne žele da bace kamen, jer će biti sledeći. Isus je samo seo i nastavio je da piše dale po prašini, kaže 8. stih. Nastavio je da piše grehe tužitelja i radio je to hronološki. Tako da počinju polako da odlaze, kaže ovde. 9. stiha, kada oni to čuše i pokarani budući o svoje savesti, počeli su odlaziti jedan za drugoga, počevši od starešina pa do poslednjih. I gledao sam neki film koji o tome govori, gde su bili mladi tu književnici koji su držali taj kamen čvrsto i koji su hteli da bace i baš su bili onako napeti u svojim žilama, ali jedan stari je uhvatio ruku tog mlađeg i držao ga za ruku i tako ga tresao dok mu kamen nije ispao. Drugim rečima, polako, prijatelju. Starijih greha, čini mi se, je bilo više i oni su bili malo više otvoreniji za glas Boži, dok su mladi nekada nesvesni svojih greha i uradili bi nešto strašno. I polako oni odlaze sa lica mesta. I moramo reći da je ovaj trenutak njihovog odlaska i ova rečenica jako važna za fariseje. I fariseji su počeli o tome da razmišljaju. Bili su vrlo pošteni, jer niko od njih nije smatrao da je ispravan, da je bez greha. I ovaj čin Isusa Hrista je na neki način rehabilitovao sve te fariseje. Oni su došli sa ciljem da linčuju ovu ženu, imali su argument u svojim rukama, zakon je bio na njihovoj strani, ali Isus je to preokrenuo u sasvim jedan drugačiji tok. Isus je želeo da svako za sebe, lično, donese presudu. Da li ti možeš da budeš sudija, ne kao grupa, ne kao zajednica, ne kao čopor, nego lično ti. Ako si ti bez greha, onda ti uzmi pravdu u svoje ruke, uzmi kamen, izreci presudu i onda ćemo svi za tobom uraditi isto. A teško je baciti kamen kada znaš da si ti sledeći na redu. I niko od njih nije želeo da uzme ulogu sluge, zapravo ulogu sudije. I tako su se svi razišli. Zanka nije uspela, Mojsijev zakon nije napadnut, nije porušen, književnici i fariseji su otišli, a žena je ostala sama sa Isusom Hristom. Ono što vam želim sada reći, znači ovaj događaj ne govori o preljubi. Mi se danas ne bavimo da li je preljuba greh. U ovom događaju Isus ni u jednom trenutku neće izreći svoj sud. Neće reći da, greh je ili nije greh. Možda zato su nekada teolozi zaobilazili ovaj događaj, jer nisu želili da se upletu u ovu priču. Znači, ovo je priča o jednom ljudskom životu. Ovo je priča kako će se Isus postaviti prema ljudima koji su napaćeni, rastrojeni, koji nemaju ljubavi, koje neki drugi iskorišćavaju i čiji život je doživeo krah. Taj događaj govori o tome. Ne govori o preljubi, ne govori o grehu, ne izjašnjava se da li je to bilo strašno ili nije. I zato je Isus napravio sve ove okolnosti na ovakav način. Svi su se razišli i sada se pažnja. Ovo je trenutak koji mene zanima. Ovaj koji sledi. Ne ovo što sam vam sada pričao. Ovo što sada sledi. Svi su se razišli i sada se pažnja okreće prema ženi. Žena leži tamo u prašini, osramoćena, prljava, njen greh je javan, svi znaju o njoj. Kako sada se vrati kući? Trebala je da bude ubijena. Verovatno plače. Razmišlja, čitav život prolazi kroz njenu glavu. Zamislite vi da ste takva žena u hramu i da vas predstavi tu pred ogromno mnoštvo, da vas razgoliti neko i da sav vaš prljav veš sada izbaci napolje. I sada ostaju sami. I pogledajte kako se Isus sad postavlja prema njoj. A kada se Isus ispravi i ne videvši ni jednoga, kaže 10. stih, to samo ženu, reče joj, ženo, pogledaj levo, pogledaj desno. Gde su oni? Gde su oni koji su te optuživali? Nijedan te nije osudio. A žena odgovara, nijedan, Gospode. A Isus joj reče, ni ja te ne osuđujem. Idi, i od sad više ne greši. Šta se tu zapravo desilo? Šta se desilo u ovoj konverzaciji, u ove dve rečenice, dve, tri rečenice? Isus je nije osudio. Zašto? Ako gledamo birokratski, to je ono prosto gledanje, zato što nije bilo porote.
Isus je nije osudio jer su tužitelji, svedoci greha otišli. Nije bilo nikoga na čije svedočanstvo bi sad on trebao da je optuži. Znači, napravio je takve okolnosti da su svi otišli sa lica mesta i da više niko nije mogao da posvedoči. A onda je on, koji je jedini imao pravo da joj uzme život jer je bez greha, odlučio se da je pomiluje. U ovom događaju jedini je Hristos imao pravo da je ubije jer je jedini bio bez greha. Sećate se onog filma Idemo dalje. Dragan Nikolić glumi učitelja, Bata Živojinović je Švaba, Bata Stojković je direktor, a Pavle Vujčić je ratni profiter. I onda su se sakupili u bioskopskoj sali komunisti i sada sude Pavlu Vujčiću kao ratnom profiteru. Jel se sećate scene? I sada mu sude, i sada predsedavajući sudi i kaže: na smrt! I cela sala kaže: na smrt! A sa terase gore viče Nikolić: na život! A oni viču: na smrt! A on se terase: na život! I tako tri puta. I ovi stali, svi se okreću prema njemu. Kaže: zašto na život? Sećate rečenice? Jer dete plače. A u njegovom razredu je bio unuk od dede ratnog profitera. Dragi moji, na smrt ili na život? Za šta glasate? Na smrt ili na život? Isus kaže: ja za život. Isus u ovom trenutku određuje da neće baciti kamen na nju, iako ima pravo na to. I umjesto osude, on joj pruža ljubav i pruža prihvatanje. Prihvatanje. Čežnja postmodernog čoveka je da bude prihvaćen. Čežnja postmodernog čoveka je da primi ljubav. I ova žena prvi put u životu osjeća da je vredna za nekoga. Možda je prodavala svoje telo, jer u porodici nije imala dovoljno ljubavi. Možda je čeznula od onoga koji su im bili najbliži da je vole, a nikad to nije dobijala. I nije mogla da izađe na kraj s tim. To je toliko pritiskalo da je odlučila da uradi glupost. I sada prvi put, onako obespravljena, osramoćena, prljava od greha, ona vidi da je za nekog vredna. Vidi da je neko prihvata. Vidi da je neko razume. Vidi da je neko voli. Da je ne gleda kao objekat, kao statistiku, nego kao ljudsko biće. Isus gleda u tu ženu i daje joj novu nadu. Daje joj novi život. Trenutak koji će zauvek promeniti njen život. Trenutak prihvatanja i trenutak ljubavi. Isus se nigde ne osvrće na greh preljube. On se ne bavi time. To u ovom događaju sasvim ili uopšte nije važno. On se u ovom događaju bavi osobom, bavi se ličnošću. To je važno. I to žena osjeća. U psihologiji se to zove emocionalna ekonomija. Sada se u psihologiji proučavaju dva mozga kad se povežu. Proučavali su jedan mozak, kako on funkcioniše. A sada kada se sretnu dva mozga, kada se oni nesvesno povezuju, naši mozgovi se sad nesvesno povezuju. I postoje neke stvari prema kojima se mi ne možemo braniti. Postoje stvari kao što su ubeđenje, to ću popodne govoriti, gde se mi branimo i gradimo jedan psihološki zid kada nas ljudi ubeđuju nešto drugo. Mi imamo uređenu borbu protiv ubeđivanja. I zato je teško ljudima preneti evanđelje, jer se bore protiv toga. Ali postoji nešto protiv čega se ne mogu boriti, što ide direktno. A to je ljubav. I sada su se njihova dva mozga povezala. I sam pogled Isusa Hrista i pogled ove žene i sa one prašine prema njemu i okolo je njoj govorio. Njen mali mozak je sve to prihvatio, zapravo taj srednji mozak. Prihvatio je tu emociju koju Hristos imao jako prema njom. Bez osude, sa puno ljubavi. I na kraju dana, koliko je god taj dan bio težak za nju, ona je osjećala određenu
radost. Ali verujte, zaista. Bez obzira šta je napravila, ona je otišla s tog događaja, tačno znajući šta će mužu reći. I kako će njen život ići u sasvim jednom drugom toku. Naravno, možda će imati posledice onoga što je uradila. Ali je dobila novu šansu. Žena shvata da je neko prima ne na osnovu onoga što je uradila, već na osnovu onoga što ona jeste. On je razume, on joj ukazuje poštovanje i on joj ukazuje vrednost. E sad, ono što moramo da kažemo, da Isus ne govori njoj isto što je rekao i grešnicu u Luki 7. Tamo imamo isti zapis. U Luki 7 Isus kaže toj grešnici, kaže, tvoji gresi su oprošteni. Isus izriče presudu. Ali ovdje Isus ne izriče, on odbija da izrekne sud. On govori, ja te ne osuđujem. Ovoj ženi, u 8. poglavlju, ja te ne osuđujem. Idi i više ne greši. Drugim rečima, Isus kaže, ovoj ženi, slobodna si. Možeš da ideš. Pružam ti drugu šansu. Od sada možeš da živiš jednim drugačijim, novim životom. I neka tvoj život izrekne presudu. Ja nisam došao da sudim. Neka tvoj život te osudi, a ne neki drugi ljudi. Imaš novu šansu. Pazi kako ćeš živjeti. Zar ovo nije divno? Zar ovo nije radosna vest? Uzmi život svoj u svoje ruke. Počini drugačije. Ti vrediš. Isus kaže, ja nisam došao da sudim. Ja sam došao da dam život. I to da dam život u izobilju. Ko onda osuđuje ako Isus ne osuđuje? Odakle osuda? Zašto mi nekada mislimo da nismo dovoljno dobri? Da ne treba da idemo u zajednicu jer smo loši, jer smo uradili ovo ili ono. Jer imate taj glas nekad u glavi. Nisi dovoljno dobar, opet si pogrešio, opet si pao, sram te bilo, pa ti si ruglo Božije. I onda te gura, gura i ti padaš u neki očaj i sve si manji u svojim očima i ne možeš da se izboriš protiv toga. I nema te, odustao si, ne boriš se više. Ko je taj koji osuđuje? Rimljanima 8.33. Da vidimo odgovor na to pitanje. Malo ga već znamo. Rimljanima 8.33 kaže ovako. Ko će optužiti izabrane Božije? I onda kaže, zar Bog koji opravdava? Hoće li nas Bog koji nas opravdava i pokriva optužiti? Neće. A onda kaže, a ko će nas osuditi? 34. stih. Kaže, hoće li to uraditi Hristos Isus koji je umro za nas, a koji još je vaskrsao zbog nas i koji se popeo na nebo i sedi s desne strane Bogu? Hoće li On da nas osudi? A ne samo da sedi s desne strane, nego se moli za tebe i za mene. Hoće li nas On osuditi? Vidite kako je njegovo delo za nas. A mi kaže, e sad će te On pokarati i osuditi. Ako kaže Pavle da Bog ne optužuje, ako kaže Pavle da Hristos ne osuđuje, nego posreduje za nas, odakle onda mi razumemo to da što oštrije delujemo, više uspeha ćemo imati? Odakle nam ta ideja? Ako se neko loše ponaša, potrebno je da ga osudimo. Šta se postiže osudom? Otpor, povlačenje u sebe. To se postiže osudom. Da li će se rešiti problem koji se sakriva? Pa neće. Problem se može rešiti tek onda kada izađe na površinu. Isus kaže na takav problem, ja te ne osuđujem. I to je najveće čudo Božije blagodatne ljubavi. Nezaslužene ljubavi. A kroz tu nezasluženu ljubav mi smo se danas probudili. Ne zato što smo dobro večerali, nego zato što je Bog odlučio da nam jutros da milost. Zato smo se jutros probudili. Kaže neki teolog, smrt je nalik snu kao jaje jajetu. To ste znali. I zato u Svetom pismu smrt je ista poput sna, a san je ista poput smrti. Mi danas dišemo, hodamo i jesmo jer nas Bog voli. Jer nam je pružio milost. Bog želi promjenu, Bog želi transformaciju čoveka. Osuda ne menja. Samo ga još više utvrđuje u grehu.
Promena počinje kada se čovek prihvati takav kakav jeste. Da li je ovo tačna ideja? Ajde u tom Rimljanima da otvorimo drugo poglavlje i da čitamo četvrti stih. Rimljanima drugo poglavlje, četvrti stih. Pogledajte šta Pavle ovde kaže. Ili ne mariš za bogatstvo njegove dobrote, misliš na božansku, i krotosti, i trpljenja, strpljivosti, ne znajući da te dobrota Božija na pokajanje vodi. Šta nas vodi na pokajanje? Šta nas u suštini spasava? Bogatstvo Božije dobrote. Bogatstvo njegove krotosti i bogatstvo njegovog strpljenja. Ne osuda, nego dobrota. Strpljenje. Ajde da mu damo još šansu. Ajde da ga još malo sačekamo. Ajde, vratit će se on. Susret sa Hristom, kad se čovjek sretne sa Hristom i kada ovo doživi, njegov život se menja. Tatjana Samardžija je u svojoj knjizi Vrednost čoveka rekla: iz svoje kože se može, jer Bog nam u svakom trenutku nudi snagu da se promenimo, da sazrevajući i učeći od najvećeg učitelja doživljavamo preumljenje, svojevoljno prevazilazeći svoje nesavršenstvo. Grčka reč metanoja, što se prevodi kao obraćenje ili kao pokajanje, u izvornom prevodu znači preumljenje. Preumljenje znači da odlučiš da ideš u jednom drugom pravcu. Tvoj mozak počinje da razmišlja i radi drugačije. To se desilo kada su se dva mozga povezala, mozak Isusa Hrista i ove žene, u ovom događaju kada je primila ljubav. Preumljenje. A neurologiji to se zove neuroplastika. Ali da sad ne ulazimo u struku. Preumljenje. Suštinska promjena čoveka, kaže ona, počinje u njegovom umu, gde se donosi odluka o okretanju jednog novog lista. Ako niste u životu nikada doživjeli prihvatam te takvog kakav jesi, onda za vas ništa ne znači reći idi i više ne greši. To će za vas samo biti jedno nepodnošljivo breme. I sigurno znate već taj događaj koji ja često pričam. Znate kako mene moja žena leči? Kad nisam dobar. Kaže mi ovako: volim te nezasluženo. A onda ja razmišljam. Ako me voli nezasluženo, hoću li ja biti đubre uvek i praviti probleme prema nekome koji me voli? Volim te nezasluženo. To kaže Bog svakome od nas. Jednako ti činim milost. Svakog trena. U svakom poslu koji radiš. U svakom događaju koji si napravio. Volim te nezasluženo. I kada shvatiš tu Božju ljubav, tu njegovu dobrotu, Antić kaže lepotu. Znate ono njegovo predaje o lepoti Božju. Kako je Bog lep. Kada shvatiš to njegovo trpljenje i strpljenje. Da ide s tobom još na putu za Emauz. Ako nije dovoljno 12 km, još 12. Ako nije dovoljno, još 24. I Bog je spreman da ide s tobom dokle god je potrebno, dok ti ne klikne i kažeš ne, hoću. Samo po prijemu bezuslovne blagodati Božije u mogućnosti smo da priznamo svoju nemoć, da idemo i da ne grešimo više. Tada se pojavljuje jedan novi odnos sa Bogom. Mi moramo da naučimo od Hrista da prihvatamo grešnike bez osude. Crkva bi trebala da bude mesto gde će se grešnici osjećati prihvaćeni baš takvi kakvi jesu, a naravno ne mogu takvi ostati. Oni će se menjati. Osnova novog života je Božje prihvatanje, a pokajanje je rezultat ili posledica toga. Kaže tamo da je Bog umro
za nas još dok smo mi bili, šta? To znači da on je mislio na nas pre nego što smo mi pomislili na njega. I ona strpljivo čeka. On je umro za nas još dok smo mi lutali ovim svetom, za nekim svojim idealima, za nekim prevarnim snovima, i on nas je čekao i čekat će nas. Bog voli čoveka, Bog ceni čoveka, Bog vrednuje čoveka. I osnovni postulat misionstva je, moraš da voliš ljude da bi bio misionar. Ako ne voliš ljude, ne možeš da ih misioniraš. Bog voli ljude. A njegova ljubav je tako velika da košta. Znate koliko je Boga koštala ljubav prema nama? Života. Da li si spreman da voliš tako da boli? Da li si spreman da voliš da te košta života? To je božanska ljubav. To on radi svakoga dana. Volim te, ne, zasluženo. Amin.